Idemo na Milana Raonića. Milan, izvoli. Jovana, pozdrav tebi i svim gledalcima i dragom gostu i poziv da dođete danas, tačno u 12 ovde u Dom Narodne skupštine, da podržite najbolje sportiste. Naime, tačno u podne počinje dodela tradicionalnih godišnjih majskih nagrada Sportskog saveza Srbije, koje se dodeljuje već 63 godine. Sa mnom je predsjednik Sportskog saveza Davor Štefanek. Dobar dan vam želim. Da li je se spremno za današnju dodelu nagrada i koliko će biti laureate danas? Dobar dan, želim svima pre svega hvala vam što ste došli da podržite ovu našu manifestaciju koja je već od 1961. godine traje. Majska nagrada je najprestižnija sportska nagrada koju može sportista da dobije ili sportski funkcioner da dobije u oblasti sporta u Republici Srbiji i dobija se jednom u životu, tako da to je ta težina koju ima majska nagrada. Imamo 9 laureata danas, tačnije 11 sveukupno, jer u jednoj kategoriji ćemo dodeliti 3, jednu posthumno i 2 životna dela ćemo da dodelimo, tako da sveukupno 11 laureata imamo. Želeo bih vam putem svima da čestitam, jer to je nagrada za minuli rad koji su oni uradili u prethodnoj godini, prethodnih godina, ne samo u ovoj godini, i prošla ili u decenijama, tako da zaista jedna nagrada koja, ja sam lično dobitnik majske nagrade 2014. godine i ta nagrada je posebno u mom srcu i na posebnom mestu na policama i zidu gde stoje moje medalje i odličija. A onoliko ih je. Hvala Bogu, bilo ih je dosta, tako da majska nagrada ima posebno mesto. Svakako. Moram da vas pitam za kraj, dakle, bliže se i odlazak u Pariz na olimpijske igre. Šta očekujete tu, kakva su očekivanja? Očekivanja su velika, naravno, od svih nas, svi mi koji smo sportski radnici, očekujemo mnogo od naših sportista. Ja se nadam da ćemo dvocifreni da se vratimo iz Pariza. Sve zdravlje, sreću, želim svu sreću i zdravlje, želim našim sportistima i da prevaziđemo taj broj 9 koji je bio u Tokiju, 8 je bio u Riju. Idemo stepenicu po stepenicu, mnogo se ulaže u sport, sportisti to nama vraćaju medaljama sa velikih takmičenja. Ja se nadam da će to i uraditi u Parizu. Apsolutno, mi smo tu da ih bodrimo svakako. Hvala mnogo na ovom razgovoru, Davore, i toliko za ovo javljanje. Hvala, dragi Milane, na uključenju. Do sutra, jel?